Meni je drago što ste me pozvali u Kopernikus televiziju da najavim naše 10. finale koje će biti u petak u 21 čas u sali Kulturno-obrazovnog centra. To je znači za dva dana. Imam informacije da je otišlo dosta ulaznica koje su naravno besplatne, kao što su bile one prve pre 10 godina, tako i sad su besplatne, ali ih delimo da bi ljudi mogli da sednu i da se osjećaju ugodno u svom sedištu, da ne stoje okolo. Jer sala Kulturno-obrazovnog centra je smanjena, sad je svega 240 sedišta, tako da očekujem da ćemo je napuniti. Kažem, koliko imam informaciju, ostalo je još jedno možda dva reda balkona, ostalo je sve podeljeno. Znači, očekujem punu salu. Mislim da će biti lepo. Ima 13 učesnika, imamo žiri koji će odrediti ko je najbolji, ko će osvojiti drugo, ko će osvojiti treće mesto. I gost će biti Dragan Makivić. To je moj stari prijatelj i kolega. On ima svoj povod. Snimio je nedavno CD novi, pa će otpevati dve pesme. A inače, Dragan Makivić je i predsjednik žirije. Pozivam naše sugrađane da dođu, još i ostalo znači ta dva reda balkona, da dođu, da nas podrže i da nam daju malo podrške da nastavimo dalje sa ovom manifestacijom.